sportu postoji jedno nepisano pravilo, a to je da kada se odigra dobro i napravi odličan rezultat, onda sve to treba potvrditi već na sledećoj utakmici. Još jedno veliko iskušenje za tvoju ekipu. Uvek su bili neizvesni i neugodni ti meči protiv Leskovčana, kao protiv Vranjanaca, Nišlije i tako dalje. Tako da sa tim kapitalom koji imamo, koji smo napravili u Novom Sadu, sad treba putovati i ponovo se dokazati. Znate, jeste sport jedino zanimanje i ljudi koji se bave u sportu je da se iz nedelje u nedelje dokazujemo i da iz nedelje pokazujemo ljudima da smo dobri. I jedino što nas održava, to su pobede. Ja mislim da utakmica protiv Zdravlja je stvarno derbi kola, ipak se radi o komšijskom derbiju. Ekipe koje, da ne budem lažno skroman, dve ekipe koje imaju košarkašku tradiciju i tekako. Mi smo sa njima igrali u treningu utakmice, poznajemo se sasvim dobro. Sada će odlučiti sigurno minijature i u tom trenutku koja ekipa bude bolje raspoložena. Ja mi očekujem generalno dobru igru, ekipa je takva da ne letimo se pobjeda, bar ja tako očekujem, do sad su pokazali da nisu takvi. I nadam se da ćemo u ovoj utakmici pokazati još bolju našu stranu i da naravno pobedimo, ako je to moguće. Pretpostavljam da nećeš otvarati kompletno ono što si zamislio i ne treba i ne tražim, ali kako protiv Zdravlja, kakva sve ekipa, šta je to što bi moglo da bude značajno da presudi meč? Kako, mi imamo neke informacije raznih vrsta, znate kako su Leskovčani, treba se mnogo stanjati u te priče. Generalno imamo Radivojevića na poziciji 2-3 i Jovanović na poziciji 4, oko kojih se u principu cijela klupna igra i okreće. Oni su dobri individualci, Jovanović odlično igra na strani pomoći, odlično zatvara reket, dosta je iskusan u tranziciji, dobro trči, ima taj šut s polja, ali to su neke stvari koje mi trebamo bukvalno da napadnemo i igrače koje možda i treba napasti u napadu, u defanzivi, jer jednostavno te dobri košku kriteriji ne odgovara da čuvaju najbolji igrači, da se stalno odbrani na njih igra. Ali mislim da ako odigramo onako ekipno kao što smo odigrali u Vojvodini, ne bi trebalo mnogo se bavimo njima. Mi trebamo i dalje da igramo našu igru i da budemo iz meča u meč sve bolje i bolje. Upravo to, Rašić je malo što rekao da je atmosfera, naravno posle nakon pobede za Rad bila odlična, da je atmosfera večeras dobra i da, ja bih rekao, na krilima te atmosfere treba iskoristiti sve to i pružiti maksimum po sad. Pa naravno, šta Bog da, to je ipak gostujući teren, mi smo napravili dovoljno dosta dobrog brejkova. Evo, to će biti i šest utakmica, mi od šest meča smo samo dve igrali kod kuće, četiri na strani. Do sad imamo dva brejka, mislim da možemo da ostvarimo taj treći, jer opet vam kažem, ne trebamo ove šanse koje nam se ukazuju da propuštamo, pogotovo u ovoj ligi, ovako gde četiri ispadaju, a gde dve idu gore. Srećno. Hvala.